pomáže Boh, deco Božia, Kristus posredi nás. Danas sam postavio prvi deo video filma o izgradnji duše, pokušavajući da vam objasnim kako to izgleda kao nešto poput što su gradili stari Misirci piramide. Pa ćemo u ovom drugom delu da nastavimo, jer mi smo rekli u stvari da ima devet spratova izgradnje duše i da moramo brinuti o svom životu i naći uvek vremena za ono što nam je najdragocenije, za onaj biser koji nam je Gospod dao, a to je naša duša. Blaženi su krotki jer će naslediti zemlju. To je treći sprat. U prvom filmu, kao što sam rekao, govorio sam o dva sprata, o prvom i drugom, a sada da vam kažem nešto i o trećem spratu. I kao što rekoh, blaženi su krotki jer će naslediti zemlju. Krotošću se, dakle, zida treći sprat rajske piramide. Krotost je unuka smirenosti, a ćerka plača. Najbolje ličnosti pripremnog zaveta Samuil, Jovan Krstitelj i Deva Marija isplakane su od Boga. I to vi dobro znate, da ih je Gospod dao po molitvi njihovih roditelja. I sama krotost je vrlina isplakana. Zbog toga je svakako krotost tako nerazdvojna od spomenutih ličnosti kao suza od srca. Krotost može doći samo na treće mesto. I treći sprat može se strojiti posle prvog i drugog. Pošto se oblaci izliju, nastaje tišina. Tako i svaka krotost dolazi posle plača. A o toj plaču smo govorili, kao što rekao, u prvom onom video zapisu. Krotost nije bila nepoznata ni u starozavetnom vremenu. Kaže se, na primjer, za Mojseja da beše čovjek veoma krotak mimo sve ljude. A to ćete naći u četvrtoj knjizi Mojsejevoj, 12. glava, 3. stih. Govori se i o krotosti praoca Jakova i cara Davida. Spomeni se, Gospode, Davida i sve krotosti njegove. No tek od Hrista krotost je ubrojana u neophodnu građu za zidanje duša ljudskih. Jer ja sam krotak, rekao je Sin Boži, a kakav je on? Takvi treba da budu i njegovi
sledbenici. Krotost je prva vrlina Hristova, koju su ljudi zapazili. Gle, jagnje Božje, uzviknuo je sveti Jovan Preteča, kad je spazio Mesiju na Jordanu. Drugi su se gurali da što pre dođu do Jovana, da ga čuju i da se krste. A Isus nije se gurao, nego je krotko obilazio i zaobilazio. Kao jagnje što nikoga ne gura, kao jagnje što obilazi i zaobilazi. Krotost, deco Božja, se javlja pre svega u neguranju u prve redove, a to dolazi od savršene predanosti volji Božjoj. Krotak zna da tvorac postavlja ljude gde on hoće i gotov je da vrši volju Božju bilo u prvim, bilo u posljednjim redovima. Za njega je sporedno gde će biti stavljen, a glavno je da sluša volju Božju, pa gde bio da bio. Krotak zna da oni iz posljednjih redova, ako vrše predano volju Božju, dobijaju slavni venac od onih koji su se probrali u prve redove da izvrše volju svoju. Još se krotost može i ovako iskazati. Nikoga ne uvrediti, a trpeljivo podneti svaku uvredu. U istini, jagnje je slika krotosti. Predstavite sebi Hrista pred zverskim sudijama njegovim. Dok su oni vikali, kulili, pljuvali i razdirali haljine na sebi, on je stajao čutljiv i kao jagnje bezglasan. Njegova tišina duše bila je kao tišina svetlosti nad zapenušanom burom morskom. Tako čudesna i nepojamna tišina da apostol zaklinje njome verne govoreći: a ja, Pavle, molim vas krotosti radi i tišine Hristove. Pročitat ćete to u drugoj poslanici Korinčanima svetog apostola Pavla, 10. glava, 1. stih. I apostoli su bili u krotosti sasvim slični učitelju svome. On ih je poslao kao jaganjce među lukove. To jest krotke među ohole, trpeljive među osvetljive. Kao dojilice koje stradaju od svoje odojčadi, ali trpe i snose. Bija smo krotki među vama, kao što dojilice njeguju svoju decu. Prva poslanica Solunjanima svetog apostola Pavla nam to kaže, 2. glava, 7. stih. Neki posetioci zadive se kako jedan sveti muž podnosi psovke čobana oko njegove kolibe. Na to on odgovori: time se učim trpljenju zla, govoreći sebi: ako ne mogu da podnesem ovo zlo, kako ću podneti veće kad dođe? Nekoga starca opet potkradao sused koji ga je služio. Kad god bi ušao u starčovu odaju, on bi ponešto uzeo i odneo. Starac je to sve gledao, no ništa nije rekao. Kad mu dođe smrtni čas, skupe se svi susedi oko starčeve postelje, a starac uze ruke onoga svoga poslužitelja i počne ih ljubiti govoreći: ovim rukama imam ja da blagodarim što danas odlazim
u carstvo nebesko. O, krotki, vi ćete naslediti zemlju. Pitate li kako to? Onako kao i apostoli, čije se ime danas čuje po svojoj zemlji više od njihovog. Čije? Razmislite. Koji je to car ili knez čija se reč sluša na četiri strane sveta, tako kao reč apostola? Gde se reč apostola nije čulo? Svud. Nekrotki neće naslediti ni stopu zemlje, ni ovde, ni u raju. A ti, moj brate, hrišćanine, sestro, hrišćanko, pomoću krotosti zidaj treći sprat svoje rajske piramide. Krotost je kao dragi kamen ametist, što se preliva u prekrasnim blagim bojama. Da kažemo i o četvrtom spratu. Blaženi su gladni i žedni pravde, jer će se nasititi. Ovo je plan zidanja četvrtoga sprata rajske piramide. Ovde je građa, glad i žeđ za pravdom. Glad i žeđ od uvek su služile kao podstrekač zidanja na zemlji. No ovde nije reč o toj telesnoj gladi i žeđi koja se utoljava hlebom i vodom. Ovde je reč o jednoj većoj gladi i žeđi, onoj koju duša krotka čoveka nosi u sebi i koju sva zemlja sa svima svojim jelima i pićima ne može utoliti. Čovek krotak, čovek jagnje, rekao bi, sit je i zadovoljan zato što čuti i trpi. U stvari, velika glad i žeđ za pravdom krije se u dubini duše njegove kao nejavljen vulkan. Lako je nahraniti ohologa, to jest onoga ko sve dane svoje na zemlju potrebljuje za rušenje svoje duše. Svakim muljem zemaljskim on se hrani i poji. Proguraj ga samo napred na čelo karavana ljudskog i on će biti sit i zadovoljan. Ali onoga ko je sazidao tri prva sprata rajske piramide, ništa zemaljsko ni prolazno ni truležno ne može zasititi. On gleda na svet Božjim očima, misli Božjim umom i traži Božju pravdu. Pod pravdom se ovde razume istina i poredak, onako kako je Bogom otkriveno i naređeno. Istina o Tvorcu, istina o svetu, istina o čoveku, istina o cilju i istina o putu. Poredak unutra i poredak spolja, poredak u duši, poredak u telu, u društvu, u svetu, u svemu, poredak shodan istini. Drugim rečima, pravda je dvoje, znanje u svemu, poredak shodan toj istini. I kao što rekao smo, znanje istine i pravilo vladanja. Sve što čovjek treba da zna i da tvori da bi se približio Bogu, nazvato je jednom rečju – pravda. Gladni pravde nisu bili fariseji,
jer su mislili da imaju pravdu. Gladan pravde nije bio ni Pilat, iako je mimogred upitao Hrista šta je istina. Gladni i žedni pravde bili su svi oni koji su se od početka prilepili uz Hrista i nisu ga ostavili do smrti. Gladni su pravde i danas oni koji gladuju za Hristo. Jer Hristos je sva punoća pravde, sva istina i sav poredak. On koji je za sebe rekao: ja sam istina i ja sam put. I svi oni koji traže Hrista i pitaju za njegov put, oni su ti duhovno gladni koji se nazidavaju takvim znanjem i traženjem takvog znanja da bi se nasitili Božje milosti. Onima koji su gladni i žedni Hrista kao savršenstva pravde, obećano je da će se, čuli ste u početku kad rekao, nasititi. Verujući ovom obećanju, mnogi hrišćani su prezreli glad i žeđ za svetom i svetskim. A šta je ta glad i žeđ za svetskim? Pa vlast, pohvale i sve ono što ljudi mogu čoveka da nagrade. I pošli su da traže zasićenje svoje duhovne gladi i žeđi. Mnogi od njih ostavljali su sve pa se povlačili u sebe, zatvarali u peštere, osamljivali u pustinjama, privezivali za stolpove da bi negovali duhovnu glad i da bi tu probranu glad zasićivali pravdom nebeskom, to jest Hristom Gospodom. Oni su gladovali za nebo, a svet je gladovao za njima. Car Konstantin Veliki pozvao je svetog Antonija iz pustinje da mu dođe samo da ga vidi. Car Teodosije molio je starca Senovija da dođe iz Egipta u Carigrad, samo da ga vidi i čuje. Car Lav putovao je u pustinju samo da bi video Mojseja Murina, svetog čoveka. Dakle, moćni carevi kod kojih se budila duhovna glad, silazili su sa svojih prestola i tražili da vide one koji su se osjećali najgladniji i najžedniji i koji su se danonoćno strasno pružali zasićenju nebesnom trpezom pravde Božije. I mada su i ovi do kraja uživali u tome, ipak Gospod je ove druge ispunjavao i zasitio njegovom nebeskom hranom. Bog je rekao jednom nemilostivom rodu: milosti hoću, a ne priloga. To jest, više želim da činite milost jedan drugom nego da prinosite žrtve meni. Toliko Bog voli ljude, on smatra našu milostinju ljudima već kao žrtvu sebi. A mi bez njega ne možemo ni biti milostivi prema ljudima. Naša pravilna misao o ljudima kao braći zavisi od naše pravilne misli o Bogu kao Ocu. I tako svaki krug naše dobre delatnosti, ma prema kome, nalazi uvek svoj centar u Bogu. No,
Kolika je jasna zapovest Božja o milosrđu, koliko je oštra njegova pretnja nemilostivima. To apostol Boži Jakov izražava ovako. Onome će biti sud bez milosti ko ne čini milosti. A milostiv će biti pomilovan na sudu Božjem, pomilovan u besmrtnom carstvu Hristovo, pomilovan i milovan u večnosti od angela i pravednika. I tako milostinjom se zida, draga braćo i sestre, sprat rajske piramide, svaki kamen u tom spratu predstavlja neku milost, bilo prema duši svojoj ili prema ljudima, ili prema životinjama, ili makojoj tvari Božjoj. A sav ovaj sprat sjaji se nebeskim plavetnilom kao da je sazidan od dragocenog kamena safira. I eto, draga braćo i sestre, reko smo o krotosti, o milosti, a na nama je hoćemo li šta prihvatiti od onoga što nam Gospod samo nudi, a dao nam je takvu slobodu. I dao nam je, kako to danas ovi svi mnogi govore o demokratiji, gde nema demokratije, a Gospod je nama dao pravu slobodu, pravu demokratiju i pružio nam je mnogo toga, na nama je samo hoćemo li to pruženo da prihvatimo, da ispunimo, da se njemu živom Bogu povinujemo, a za to se dobija, kao što smo mnogo puta rekli, i večna nagrada, večna radost. I ne samo da čekamo da bi nešto dobili od Gospoda posle naše smrti ovozemaljske, nego Gospod zbog našeg trpljenja, naše milosti, naše krotosti, našeg tog truda nam daruje još i ovde na zemlji mnoge radosti i duhovnog veselja. I mi sve ono što je loše i zlo zbog te radosti nebeske i duhovnog veselja, deco Božja, i ne vidimo na zemlji. Bog da vas blagoslovi, Bog neka vas poživi. I drago mi je da smo se i večeras, evo ovako, ovim putem videli. Nekoliko reči o Gospodu rekli, o duši našoj, i sada samo da je hranimo onim što nam je Gospod dao, i spasenje je vrlo blizu nama i Gospod će nas sačuvati od svakoga zla, bede i nevolje. Amin.